Ok, strele. Ok, ekstra. Neko se već bije. Ok. Zalagovali su mi. Hajmo ovog da probamo. Hajmo da idemo tu. Obično. Nema. Ljudi. Što se ovdje rokaju, ljudi. Ne mogu da verujem. Nova tekstura, ekstra, ljudi. I da, pozdrav, veliki pozdrav za Serbija Minecrafta. Hajmo ovog da ubijemo tipa. Zalagovao mi je. Nemoj da mi laguješ. Šta ćeš ti ovdje? Kill. Čist kill. Čist kill, ljudi. Imao je bow tip. Iron. Ekstra. Ekstra, ljudi. Ne, nemoj da mi zamenjuješ. Kamenu sekiru. Iron kaciga ekstra. Možemo biti full iron, ja mislim. I... Ne trebaju mi čizme, već ih ima bih već dovoljno. Ekstra. To ćemo pokupimo. I krećemo na našu rutu. Hajmo da uzmemo kill ovom dečaku. Noob, pa noob si, pa ti si noob, bre, dečko, bre. I hajmo tamo sada da krenemo. Ok. Ekstra. Ekstra. Hajmo sada, ja mislim da ovdje ima chest. Ne, nema. Tu ima. Ali su pokupili stvari, pokupljene su stvari. Tu ima chest. Obavezno me lajkujte, šerujte, subscribeujte, komentarišite, pišite mi šta želite da snimam. Uskoro će biti Micro Battle, odnosno, sad ću vam objasniti kako se to igra. To je, na primjer, kao vi lude, kao da ste protiv komšija da se bijete. Šalim se, ljudi. U Iron Boots. Ok. Idemo, ljudi. Tu. Ok. Strele imamo više nego dovoljno. Ovo ja mislim da će biti zagarantovana pobjeda. Ok. Gdje si pošao? Ne. Joj, nahilili smo se. Ne, i dalje mi juri. Ne valja ovo, ljudi. Ne, daj mu. To, ljudi, to je kill. Kill, čist. Moramo da se nahilamo. Izvinite me, ljudi, na tren. Moramo da napravimo split controls. Oh yeah. To sam čekao. Chest mi treba. Deathmatch kreće, ljudi. A ja nemam, nisam se... Full iron smo. Da, full iron. Nemamo iron sword. Moramo brzo po iron. Negdje gdje ima chest neki. Moramo podhitno da nađemo iron sword ili smo gotovi. Onaj tip tamo. Iron X. Ok, to će mi biti od pomoći. Makar znam da mogu da
molim te. Da ima ovdje Iron Sword. Diamond Hat. Ili ti helmet. Moramo, ne. Ne, nemoj sada da me udaraš. Ne, krenuli smo u deathmatch. Da, pogodili smo ga. Joj, za malo ljudi. Diamond. Ne, nećemo uspjeti. Ali nema veze. Tu smo da igramo. Kome skinova? Ljudi, oni igraju timski. Vidio sam kako sarađuju. Hoćeš timski rad? Hoćeš timski, a? Hoćeš timski, a? Jel to tražiš od mene, bre, da te sad tu roknem? Daj mi kill. Ima da te uhvatim, bre. Kill, ljudi. Zamalo me tip ubio. Moramo da bežimo. Pobedili smo i ljudi u ovoj igri, znate sad šta sledi. Ljudi, hvala na aplauzu, jej! I ne znam da li možemo da odigramo još jednu. Hajmo da probamo. I ljudi, ja ću sada pauzirati, pa kada krene, otpauzirat ću. I evo ljudi, krećemo sada za 5, 4, 3, 2 i 1. Hajmo, krenemo na rutu brzo. Pokupili su nam chestplate. Hajmo, da postavimo to, ok. Hajmo, brže. Da prionemo da uzmemo chestove, jer su ovdje mnogo jaki tipovi, vidjeli ste u prošloj rundi. Ok, da postavimo to i to. Hajmo, nećemo kuću. Niko nije vidio, ja mislim, onaj chest. Jeste, pokupili su u njemu. Pokupljene, ovdje niko nije vidio. Ne. A ovdje da li su pokupljene? I tu su pokupljene, ljudi, stvari. Ovdje, ja mislim. Hajmo da bežimo. Moramo da bežimo. Ljudi, hajmo mi tamo, idemo. Idemo. Niko nas ne prati. Kako ja mislim. Ekstra, ljudi, daj mi to. Weapon, ljudi. Ok, chest. Iron boots. Ok. Ovo zaslužuje već pobjedu.
I evo ljudi, imamo weapon. To je, samo da uzmem tu luk. I ok, možemo da krenemo. Izvinite na toj vibraciji. Hajmo sada da pokupimo taj chest tu. Ok, chestplate. Imamo taj chestplate. Vidimo da tu nemaju negde chestovi. Evo ga chest, kako nisam vidio. U iron. Ok, hajmo. Ove ironske pantalone izgledaju kao neki robijaši. Kao robijaške. Ne. Za malo. Ponovo iron boots, ali ok. Poslužit će. Hajmo to tu, tako. Hajmo da krenemo. Zasad smo slabo obučeni. U ekstra bow. Ne znam da li ste gledali sad prošlu rundu, ali smo ojebali. Tu smo. Gdje si pošao, bre? Kill ljudi, čist. Laganini. Gdje se ulazi ovdje, bre? Hajmo tu da pokupimo. Stonara ekstra, ljudi. Ekstra. Dve smo imali. Super. Hajmo mi dole spustimo. Ne znam, ljudi, da li imam vremena da stignem, ali sad ću krenuti da ih rokam, bre. Gledajte sad ovo. Gledaj sad ovaj kill, ljudi. Čekaj, šta mi je, ne znam, ne mogu da ga ubijem. Hajde, daj mi kill, bre. Daj mi kill. Daj mi kill, bre. Daj mi kill. Mora da mi daš. Daj mi kill. Ovaj imao. Ja mislim da sam ga ubio. Imao ironski. Dijamantske. Hajde, što mi se nije pokupilo. Verovatno će sada. Sada će death match. Slabi smo. Slabi smo za death match. Nismo slabi, ljudi. Šta si sada video si me da imam, ljudi, Diamond Sword. Neverovatno, ljudi. Ok. Moramo brzo da uzmemo iron. Ekstra, ljudi. Moramo se brzo obući. I kacigu. I evo krećemo, ljudi. Ekstra. Sada krenemo da ih bre sve porokamo. Jest da snimam preko 15 minuta, ali ovo morate da vidite. Šta će mi ovaj bow? Gdje ćeš, bre, ti kožni? Ovi su mnogo jaki. Moramo se nahilamo. Dođi. Kill, ljudi. Evo ga. Dođi ti, bre. I kill. Pobedili smo, ljudi, u ovoj igri i kao što vidite
zalagovao sam, lajkujte mi, šerujte mi, subscribeujte i budite mi lepi, zdravi i pametni i ćao ljudi.